Stric, hajde. Početi. Prva baka. To je Alisa. Alisa? Zove Alisa. Evo ga Alisa. Alisa? Alisa. Šta radi? Plače. Plače. Što plače? Mama za kremu i tu. Mama za kremu. Namaži krem. Moramo da je namažemo krem. Da ne plače. Da. Alisa. Da. Šta je pije Alisa? Čaj. Pa da. Vruć čaj. Ruđe čaj. Duvaj, ajde. Sipa to. Nadel. Kuvara. Kuvare. Kuvare. Pa jesiš kako je dobro ima naočare. Pravi kuvar. Nema konoća. Nema naočare, vidi ovdje naočare. Šta je ovo? Pečurka, vidi. Vidi pečurka. Kao ono tamo što imaš. To je pečurka. Gde je? Gde je pečurka? Evo je pečurka, jao. A gde je šišarka? Bravo! Evo ga. Pečurka. Evo. Ptičica? Evo. Ne znam šta je to. Fe? Fenjer. Fenjer, bravo! Bravo, Anika, fenjer. Dobiti, mama. Hvala. To je mamin. To je naše, to je Anikino. Šta piše ovdje? Anika. Šta još? Piše to. Mama. Još? Ika. I još? A ko je Igor? Oko. Ika. Šta ti je to u ruci? Kofice. A to? Kup. Češ da pokriješ kokice? Ne. A, hoćeš da postaviš sto? Češ da praviš večeru? Bravo, Anika, jao, kako to lepo.
se super lila ova Jelka? Da. Oči. Upali. Sreklo. Oči. Ja to ću zamisliti. A si ti vredna, Anika. Ruče. Pazi, pazi, pazi. Evet. Hvala. Napravili kuću. Neko. Neku kuću. Neku kuću. Ja, ti lepa kuća. Vidi kućicu. Ja, šta je lepa. Vidi velika. Bravo, Anika. Koliko je veliko? Koje su ovo boje, Anika? Zelan. Koja je zelena? Ovo. Ovo. To je Vana. crvena. Gdje? Ti se sviđa moja kapa? A to... Ti se sviđa? A to skidam. Ali nemoj da mi skidaš, hladno mi je. Pepa, pa šta ti je bre? Skidaš. To je lipa. Lipa ta kapa. Dobro. Vidi velika. Bravo. Vidi velika. Vidi biba velika. Kako ti je velika kuća. Ja, mogu da vidim. Čekaj da probam da se popnem. Opa, uspeo sam. Ćao. I ja. Ćao. I još. Još jednom. Čekaj, to je bilo teško. Uspeo sam.
It's fun. It's fun. It's fun. Ne znam. Ko je to boja? Bravo, naranđast, tata. Šta? Zelan. Bravo, zelena. Ovo je plava. Crvena, bravo, tačan odgovor. Šta? Roze. Nemaš tu roze ništa. Zelena. I žuta. I bravo. Pa pusti vacu to iz ruke, stavi tu ovčicu. Tako, bravo. Stavi je tu da gleda. Tako.